Pa ali znate onda u čemu je problem? Pa problem mora biti u meni, ne može biti problem u narodu. E, čekajte, tako ste, prvo želeli ste tu bubicu da vam ne zakačimo kako treba. I sad morate sami da je zakačite tako kako vi, pošto gostujete često po emisijama, onda verovatno i znate. Nemojte sumnjati da je sad zakačena kako treba. Dobro, znači nisam morala ja da vam pomažem. Ma dobro, da te lepe noge malo prošetate. Da, pa ali to radite svaki put kad dođete kod mene. Prošli put sam vam tako rekao da prošetate lepe noge oko mene, možda ste se naljutili. Pa trebalo vam je 3 godine da me pitate da li sam se naljutili. Pa nismo se umeđu videli. Nismo. Doduše, Tanja Spalević me zvala, čini se celo leto, ja kad su velike vrućine ne mogu. Dobro. I zašto je to tako? Kad ste se tek pojavili na RTS-u, onda je jedan moj sapatnik, Milan Lukić, tamo rekao, ima noge od $1 000 000. Tako je rekao. I tako su onda svi govorili, da. Dobro, pa ne, to je davno bilo, ako je to i dalje ostalo tako, onda sam ja srećna. Ostalo je sigurno. Hvala vam.